Koliko vam je opreme stradalo? Kompjuter su svi bili do pod vodom, osim motora. Dakle, tri kompjutera i unosili svi podaci i papirci koji su ostali u bacama. Dakle, osobni i službeni. Tako da je. Jesu vam neko došli pomoći ispumpati vodu ili ste sve sami? Jesu, dečki su jutro došli iz vode instalacija. Aha. Ovi ste su tu bili u funkciji. Oni su jutro već počeli ispumpati u 7 sati. Ovo je kvalitet, ovo je kvalitet.